Шоу, кой вам убрзава пулс. Добар дан. Добар дан. Да вас помазим или не? Ponovo, možete sadnuti, pa ćemo posle da se mazimo. Šalim, sad se. Ja, hoćete da vam pokažem kako isto volim da se vežem. I okej, ako on voli tako da si igramo, da on bude ozbiljan, ja nemam ništa protiv. Test počinje, molim vas da budete mirni. Gledat ćete. Ostane kao glumili u nekom porno filmu. Da li vaše ime Nataša Aksentijević? Ne. To mi je ime i prezime. Ime mi je samo Nataša. Da li vam je žao što više ne vodite DNK? Emisiju? Nije mi žao. Zašto da mi bude žao? Pa ja sam otišla negde gde su neki uslovi bili bolji za mene. Ne želim ja za nekim stvarima. Dobro, znači nije vam žao. Nije mi žao. A da li je tačno više volite kad ste debeli nego kad ste mršavi? Pa zavisi ako me pitate ovako za krevet, onda više volim da sam mršava. Ako me pitate ovako za kafanu, više volim da sam debela jer onda mogu više da pojedem u kafani i popijem. Da vam se dešavalo da ljudi negativno komentarišu vaš fizički izgled? Apsolutno da. Ja vas to pogađa. Pa ne. A šta su vam to govorili? Pa onako, sve zavisi na kom su nivou ti ljudi koji komentarišu. Neki su se pitali ko me dove u mediji i ko stoji iza mene. Ko je moj muž ili ko je moj ljubavnik? Pošto sa viškom kilograma podrazumeva se da ne možeš da radiš u medijima. A onda kada su shvatili da me niko nije doveo, da sam se dovela sama, onda su počeli da me vređaju. Dovedu stilistu koji namerno mi donese sve male farmerke, male suknje, male kapute. Ja ne mogu da zakopčam, sve mi puca, ne mogu da dišem, budem nesrećna ceo dan. Da ste se kao mlađi jednom toliko napili, niste znali da ste? Pa ne znam, jer ako sam se toliko napila, onda se toga ne sećam. Nekad imam te crne rupe. A ako se sećam da sam se napila, a da ne znam gde sam, onda sam sigurno znala gde sam jer se sećam tog pijanstva. Dobro, ali imate crne rupe, znači. Od pijanstva? Ja ne pijem već godinama, ja sam kao klinka cirkala. To, da. Da, da, da. Ne, ja više volim, preferiram hranu. I tako neke druge stvari. Alkohol slabo, samo žestinu cepam. Jako volim rakiju šljivu da bude kvalitetna i burbone. To je negde ovako desno čega sam ja ljubitelj. Ne interesuje me vina, somalijeri, to mi sve dosadno. One čaše velike, moraš da mutiš, da ti uđe miris. Buke, da li ima buke, da li nema, da li je na vanilu, da li je na višnju. To me sve nervira. Znači ja volim ovo kratko, hop, i gotovo. Da li tačno niste uradili nijednu estetsku korekciju na svom telu? Tačno je. Ovo malo sam napumpala u stalitu kad sam bila na akademiji, još zato što donju usnu uopšte nisam imala, to se nije videlo. I onda mi malo drugar, moj plastični hirurg, vrhunski, bila jedna pevačica pre mene, platila ona 3 kubika, ostalo je malo. I onda on meni to što je ostalo ugradio u ovu donju. A vidite donju. Da li se nekad glumili u nekom porno filmu? Samo u filmu koji ima sličan naziv, gde se pornografija provlači, zove se Život i smrt pornog bande. Znači, ja sam kao glumica glumila porno glumicu u tom filmu, razumete? I onda ljudi vole to da pomešaju. Naprimer, kad ja pitam reditelja tog filma, Mladena Đorđevića, jednog genijalnog tipa, izuzetno kreativca, intelektualca, Mlađo, možda mi pošalješ neke snimke iz porno bande, jer sam ja zagubila. On meni kaže, možda nađeš na RedTube-u. Tako se on malo šali, razumete? Pa ste našli na RedTube-u? Pa ne znam, vi ste tražili. Da li je tačno da ste bili srećni i ste smuvali mlađeg muškarca? Ne. Što ću biti srećna, da li mlađi ili stari, važno da je dobar frajer. Mislim, nemam ja te porive da budem srećna što sam smuvala nekog muškarca. Jer ja to ne radim da bih bila srećna, nego da bih ga odvela u krevet.
Da li je tačno da su vas često mešali sa Sandrom Silađev Dinjom? Nije tačno. Da li je tačno da ste krali struju? Struju, da. Nisam ja, nisam krala, jer kako da ukradeš struju. Nego sam napravila jednu kombinaciju da ne platim, odšrafila sam tamo, pošto je, u stvari, već je bila skinuta ta plomba sa strujomera. I onda su meni pokazali kako sam ovako da... Znači, struju, kako možeš da ukradeš? Nešto što je nevidljivo. Dobro. Mislim, ne može to. Da ste često bili bez para? Često. Pa ne znam što je često. Ja sam, no, vi meni date sad ujutru neke pare, ja sam već za sat vremena bez njih. Da li je tačno da često znate se posvađate sa suprugom? Ne. Dobro, test se završava. Molim vas da ostanete mirni. U nastavku. Moj muž, znate kakav je on? Car neviđeni. Mislim, ne pričam ovo sve, to je stvarno neviđeni car. To kažu i druge žene koje su bile s njim pre mene. Ali sad, kao od kad je samo, on je samo sam. Prošli ste većinu pitanja, ali ste dva pali. Slagala sam. Da, ali je vrlo dobro, kao vi kao ne znate ste slagali. Ne znam, možda moja perspektiva iz koje ja gledam na te stvari je malo drugačija. Pa sigurno je drugačija. Da li je tačno da su vas često mešali sa Sandrom Silađev Dinjom? Rekli ste ne, nije istina. Šta je istina? Da su me mešali. Da. Nas dve smo koleginice sa klase. Dobro. I verovali, ne, rođene smo istog dana. Samo što je ona dve godine starija, ali mislim to se uopšte ne vidi. Zašto se ne vidi? Zato što obe imamo više kilograma i onda su nama lica zategnuta. Možda baš zbog tog viška kilograma su nas pomešali. A možda i zbog tog nekog neizmernog talenta koji imamo, a možda i zbog te tako sarkazma i načina na koji mi plasiramo naš humor. Da li je tačno da često znate se posvađate sa suprugom? Rekli ste ne, što naravno nije istina, znači... Svađamo se. Pa kako, ko se ne svađa? Moj muž, znate kakav je on? Car neviđeni. Mislim, ne pričam ovo sve, to je stvarno neviđeni car. To kažu i druge žene koje su bile s njim pre mene. Ali sad, kao od kad je samo, on je samo sam. Valjda čovjek zadovoljan, ne znam, to ćete morati njega da pitate. A on je izuzetno jedan miran čovjek sa obe noge na zemlji. Njega ne može ništa da poremeti. I onda te naše prepirke i nesporazumi izgledaju tako što ja zvocam, melje. A on sam kaže, joj ljubav, i dođi malo te poljubim. I onda to, razumite, nema, ali imamo mi kao one suglasnice. Ja kažem, daj da kupim ovo, on viče, ne može, mora da se štedi. Ja kažem, ja sam zaradila, daj da potrošam. On kaže, ne može, to su budalaštine. Ja viče me, onda neću ja tebi da kupim te duboke cipele. On kaže, ti samo trošiš pare. Ja kažem, pa ja ih i zarađujem. Onda on kaže, pa tebi tvoj posao lagano. Ja kažem, šta bre lagano, ustanem u 6 ujutro, žrmbačim ceo dan, dođem kući, padam mrtva u krevet, ne možeš malo da mi izmasiraš stopalca. On kaže, nisam ja tvoj maser. Ja kažem, dobro, šta ćemo da večeramo? On kaže, ajde, odemo negdje. I mi našto poručimo. I tako. Mm. Ništa, to je to. Kako to... nagradu kad ste pali na testu. A da sam prošla, šta bi bila nagrada? E, pa, to ne mogu da vam otkrijem. A šta je to? Ništa, to je to. Slobodni ste. Da, odem bez da se išta dogovorim. Da.